Direktor Pokrajinskog zavoda za zaštitu spomenika kulture Zoran Vapa obišao je danas radove na postavljanju novog tornja na pravoslavnom hramu Svetog oca Nikolaja u Šidu, za čega je pokrajinska vlada izdvojila značajna sredstva. Iz pokrajinskog budžeta obezbeđeno 8 miliona i 700.000 dinara za radove na obnovi kape zvonika i samog zvonika Srpske pravoslavne crkve u Šidu. Kod planiranja radova nije bilo planirano da se radi kompletna nova konstrukcija kape zvonika, ali nakon izvršene ekspertize zaključuje se da mora kompletno da se uradi nova i pokrivanje bakarnim limom koje sledi posle ovoga. Tako da je ovim data u stvari poruka da se pokrajinska vlada preko Zavoda za zaštitu spomenika kulture brine o kulturnom nasleđu na celoj teritoriji pokrajine Vojvodine. U arhijerejskom namestništvu Šidskom zadovoljni su dosadašnjim tokom radova i nadaju se da će oni biti završeni u planiranom roku. Ovaj sveti hram prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja zaista ne samo simbol grada Šida, nego prvenstveno mesto okupljanja i molitve koji ovde godinama i vekovima i decenijama stoji. Sećam se o reči našeg vladike Vasilija, kada u svojoj besedi često puta kaže koliko je samo molitava i svetih liturgija odsluženo u ovom svetom hramu. I eto kažem, velikim zalaganjem i ljubavlju i naravno naših ovde parohijana, mi smo jedan veliki deo radova na svetom hramu započeli i uz Božiju pomoć i Svetog oca Nikolaja nadamo se da ćemo i završiti. Izgradnjom novog tornja i apside, jedna od najstarijih srpskih pravoslavnih crkava u ovom delu Srema dobit će nov, lepši i funkcionalniji izgled.